vidio za ovih 15 godina, ali ovako ponašanje nisam vidio. Vi ste pre 10 minuta u govoru hteli javno izvinjenje gospodina direktora, što vam je, ne znam, psovao mater, što naravno niko ne treba da podrži. Ja tad ponovo nisam bio u sali, ali ako je to uradio, to ne treba da radi, naravno. A mi smo sad videli eksplicitnu scenu pokušaja nasilja. Ili neki delirium, ne znam šta je. Pored toga i psovke i, ne znam, pokušaj fizičkog oružja, šta je vama, ne znam, kakvim argumentima pričate. Gde su to argumente? Da baca stolice, da ga jedva doktor Žarko ovde se uzdržava, šta? Pa su to argumenti, a to način političkog ponašanja. Zađite, kažete šta imate, držite se tačke, nema gleda ko vas vede. Celo vreme dobacuje, gospodin Stojanović sa mesta, celo vreme dobacuje. Kogod da izađe dobacuje. Insinuacije, dobacivanje, insinuacije, dobacivanje, i onda kad mu nešto kažeš, odgovoriš mu na to dobacivanje, on je spreman na nasilje. I vi, pa nisi ništa, nisi ni to. Ne, rekao sam da si, manje pošten od njega, jer još je najpošten. A, da si mi nervirao. Prvo vi ne smete da se nervirate. Ako se bavite političkom borbom, ne smete da rušite stolice, da napadate nekog drugog, da mu vredite nasilje. Bio sam tu, slušao sam prije šta će da kažu. Evo i sad dobacujete. Šta mi u stvari želite? Sećamo se dobro, pre jednu godinu i po dana kad ste ovde stajali za govornicom, ste delili da vam ne mogućite odbornike da pričate priče. Isto ste i tad pravili akcije. Ako imate neki psihički problema ili ste nervozni, smirite se prema što dođete na sednicu. Prvo, okej, evo mi dođemo, smirimo se, popirimo, neko govorite, neko ništa. Radite vi nešto slično, nemojte da vređate odbornike. Ušli ste, šta, hteli ste da mu udarite? Šta je to ličilo? Šta liči da tako odbornik se... Dobro, građani, okej, građani su mirno protestovali, ja ih jednom trenutka nisam uvredio ni sad. Pa to nisi sve mi znali što ljudi imamo. Ovih ja im došao, čemu ti pričam. Šta treba da polemišam? Šta je sa vama, gospodine Stojanović? Kakav je problem imate? Kakav problem imate? Što dobacujete svima? I pri tome, gospodine Ivanoviću i vi, Žarko, koji ste šef Otrovičke grupe, ćutite. A kad vam se neko nešto ovako kaže, vi pravite scenu. Vi, troje, maltretirate 46 ljudi svake sedmice suvislenim predlozima, nekim obstrukcijama, evo sad ste počeli i nastavno da se ponašate. Sram vas bilo za takvo ponašanje, ali neću ja ništa da dodajem, verovatno su kamere snimile, žao mi je, i stvarno mi je žao što se ova skupština pretvorila u to. Da moramo da vidimo konačno i nekog odbornika koji na srce na gradonačelnika fizički. Ali šta bi meni sada govorio? Ne, ja ne koristim pravo replike, ja koristim pravo da se javim kao gradonačelnik. Znači, kad koristite pravo replike, treba nešto da objasnite, dodatno da vas neko ko se uvredio i na neki slični način loše protumačio odgovorio. Vi dignete ruku, kažete replike, i onda pričate nešto što nema veze sa temom.